Rukometni klub Proleter lagano ali sigurno primiče se gornjem delu tabele, što su posvedočili i bodovi koje su dobili nakon utakmice sa Voždovcem. Ekipa je odigrala sasvim korektno, mada ja kažem uvek može bolje. Dao sam šansu i mlađim igračima zadnjih 15 minuta, tako da rezultat mogu biti i veći sigurno. Međutim, to nije prioritet. Prioritet je da ekipa da ono što može, a mogu još dosta više. Ovo nije ni 40-50% ono što oni mogu. Znači, treba malo prođe vremena da se više radi, da ukapiraju neke stvari u vezi sporta, pa će to ići ka 100%, jel? Stručno rukovodstvo ovog kluba nametnulo je intenzivne treninge za poboljšanje kako snage, tako i kondicije. A sledeću utakmicu Proleter gostuje u Bečeju protiv Jedinstva. Znači, svaka utakmica nam je kao da igramo protiv najbolje ekipe na svetu. Znači, ne menja stvar da li je to Beče, da li je to ovo. Znači, idemo da odigramo našu igru. Pa ako budemo odigrali na visokom nivou, verovatno ni rezultat neće biti loš po nas. Ekipa Proletera u subotu igra utakmicu u Bečeju protiv ekipe Jedinstva.